jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger, a ja se danas nalazim na Palilulskoj pijaci. I kao što smo navikli, Palilulska pijaca nije samo mesto dobre kupovine, nego je mesto i dobre zabave. Na Palilulskoj pijaci znamo koje su tezge najlepše i naravno uvek dolazimo kod pravih poljoprivrednih proizvođača, zato što nam vi, jedino vi, garantujete da će proizvod od vaše njive do naše trpeze stići za manje od 24 sata. Nataša, šta imamo danas? Imamo, u principu, što i obično. Znači imamo beli krompir, rozi krompir, šargarepa, zelen, celer, spanać mladi, mladi kupus, mladi srebrenjak, tikvice, paradajz domaći. Stigo je naš, dakle. Stigo jeste, krastavac, peršun, celer, mirođija. Celer imamo i ovako. I celer imamo i u korenu, jeste. Da li ga kupuju? Da, da. Kupuju ga, pa uglavnom ga stavljaju u čorbe i u supu, pohovan, on je mnogo lep pohovan. Znači, on se malo se začini, ostavi se da odstoji i onda se stavi u brašno, jaja, prezli i prži se. Kao i tikvica. I kao pohovano meso, jeste, i mnogo lepog ukusa. To nikada nismo spremali. Nataša, spremit ćemo po tvojoj recepturi, naravno, uvek sve. Tikvicu također možemo za pohovanje, a da li možemo koristiti tikvicu za još neke stvari? Tikvicu za punjenje. Može grilovane. Najbolje za punjenje. Može u čorbi. Može... Sad nemamo sarme, tako da možemo tikvicu. Tikvice, da. Da, ona je mnogo lepa. Recimo, mi spremamo tikvicu i papriku, kombinujemo. Znači, u istoj posudi, pola tikvice, pola paprike. Znači, ta tikvica malo povuče onaj miris na papriku i bude mnogo ukusna. Bude mnogo sočna, pre svega. Da, da. Ono što mene oduševljava, evo, ja sam na nekih pola metra od krastavca, to je krastavac kornišon. Da. I mogu slobodno da kažem da i dalje bode. To znači da je svež. Svež, juče bran. Juče bran i stigao, evo, definitivno. Ja kažem uvek 24 sata treba da prođe od vaše njive do naše trpeze, ali mogu slobodno da kažem i manje. Nekad i manje od 10 sati. Ja sam, na primjer, ovaj spanać brala sinoć oko 6. Eto, znači i jutro smo mi ovde došli u pola 6. Da, eto, u pola 6. Od 6 do sada do 8 ima jako malo vremena i mogu takođe spanaći za doručak. Može, može i uz jaja. Može, na 100 načina. Može, recimo, pita da se pravi sa spanaćem. Idealno je. Jeste, ubaci se malo sira, malo spanaća i to se sve pomeša, kore, poređa se, prelije i gotovo. Nataša, ono po čemu ste vi poznati i kad kažemo pijaca na Paliluli, kad pomenemo Natašu i vašu tezgu, svi odmah pomisle na krompir. Naravno. To je vaš brend, brend vašeg kraja. Jeste, jeste. Imamo ovaj crveni, imamo beli. Uvek se traži kilogram više što se tiče manjeg belog i crvenog krompira. Sada je porasto, to je zbog kiše. Da, porasto zbog kiše, nema više onog sitnog za prženje, ali ovo je isto, ok, priseče se na pola ili na četiri ili kao pomfrit isto, isprži se i to je to. A šta nam stiže sledeće? Šta možemo naći od sledeće nedelje na pijaci? Od sledeće nedelje možemo da nađemo buraniju koja treba meni tek da stigne, žuta i zelena olovka. Da li je onda tačno da ovo što sada imamo i što smo imali pre mesec dana na pijaci što se tiče buranije nije bila domaća? Ne, ne, ne. Bila uvozna? Da. Domaća je u ovaj neki period, ja sam je stvarno rano posejala, ali znači sad su ovako malecke su, znači tamo da porastu i to je to. Nataša, ko vam sve pomaže u proizvodnji? Znamo da ste vi jedna vredna porodica, ovde vam pomaže suprug, neka dođu i dečica. Ko vam pomaže u proizvodnji? Dobar dan, moje poštovanje. Vi, on radi dok mi pričamo. Je, pa mora neko i da radi. Tako mora, prosto. Da, pa pomaže sve krva, pomaže starija čerka. Ova mlađa i ona tu nešto se mota, pa i onda i njoj isto damo da malo krompir ona čisti od onih njuski da skida, tako da svi. Moramo da pokažemo gledalcima kako je vaš krompir pre svega svež, ali čist. Jeste, očišćen, da. Properemo ga i gotovo, sa upotrebu, divno. Jeste, pripremati i to je to. Odlično. Što se tiče krompira, sa njim završavamo kada, što se tiče mladog krompira? Pa još malo, recimo još možda jedno mesec dana, pa onda će on već da krene onako nepran. Može duže da se održi kad je nepran. Ali sada ne može ni zbog tolikih kiša, on mora da se pere.
jer je mnogo prljav, ima mnogo, mnogo blata oko njega. Nataša, pijaca na Paliluli je sve više i više posećena i sve je lepša, mogu slobodno da kažem. Kako se vi osjećate ovde? Ovo je vaša pijaca na kojoj ste dugi niz godina. Jeste. Koliko ste dugo na pijaci na Paliluli? Jeste. Pa na Paliluli je sve zajedno 70 godina. Znači, deda od mog muža, on je 50 bio, znači on je bio sam bez mene 20 i evo ja sam već 5. Pa lepo mi je. Stalne mušterije? Stalne mušterije, da. Znači, radnim danima isto dolazim sada svaki dan, tako da i tu ima i novih mušterija i one stare su standardno tu, tako da to je to. To je to, Nataša, za sada. Mi ćemo da pređemo malo na mušku populaciju. Kako ste vi zadovoljni sa radom na pijaci na Paliluli? Pa sad, od kad je prošla ova korona, znači, mnogo je bolje nego što je bilo kad su nas pustili na pijacu. Znači, promovisali su ovu pijacu, dovodili su tu glumce, pevače, nešto, i sad je mnogo bolje, stvarno je mnogo bolje. Znači, više ljudi dolazi. Ali dobro, svaki dan smo tu, ljudi su nas upoznali, imamo stare mušterije, nove mušterije, ekstra nam je. Znači, baš... Vi ste ipak 70 godina na ovoj pijaci, dugi niz, tradicija. Da. Ja sam deda, pokojni deda, on je bio 50 godina, meni je već 24. godina. Evo, Nataša, ona dolazi sa mnom jedno 5-6 godina. Znači, imamo, ljudi nas znaju i to je to. Kako vam se sviđa ovde na pijaci? Da li ima klima, da li je lepa atmosfera, da li je lep ambijent? Super je. Zato što nema da mi kaplje za vrat kad pada kiša, nema vetar da mi duva. Znači, lepo mi je, super mi je. Stvarno mi je lepo ovde. Imamo, evo, uslovi, radimo u majicu, kratke rukave, kako god, i da je zima i da nije, u majicu radiš, lepo prodaješ, eto. Lepo će biti i kad dođu teške vrućine, teški dani, pogotovo za vaše povrće, znamo da kad vam dođe zelena salata, a vi imate jednu od najlepših zelenih salata ovde na pijaci na Palilu. Ona svene, čim je toplo. Vi imate najbolje uslove, od svih gradskih pijaca najbolje uslove. Da, jeste. Što se toga tiče, da, odlično. I kad dođe zima, nama će da bude super. Kako da prizovemo gledaoce, šta da poručimo našim gledaocima i svim ljudima koji vas sada prate i koji vas vole, zbog čega da dolaze ovde na pijacu na Paliluli? Mogu ja da kažem. Zato što je ovo sve domaće i uvek sveže. I zato što su pije... I da te vadimo na njivu pa da gledaju direktan prenos sa njive, pošto već ima jedna emisija kod nas na njivi, sad i drugu da snimamo. Obavezno, Ceger, ovde kod vas, ne samo na tezgi, nego ćemo doći i kod vas da snimimo sve ove divne proizvode i da pokažemo i da dokažemo gledalcima da je ovo stvarno sve domaći i da mi uvek samo intervjuišemo prave poljoprivredne proizvođače, vredne ljude i stvarno ljude koji to zaslužuju pre svega. I naravno, opet se vraćam na to da jedino pijace mogu da vam garantuju da će proizvod od pravih poljoprivrednih proizvođača do naše trpeze stići za manje od 24 sata. Što se tiče Cegera i kesa, da li dolaze sa Cegerom ili ipak traže kese? Ipak traže kese. Traže kesu, pa onda tu kesu neko ima, ubacim ima. Cegerom. 50% prilike, 50-50, neko dođe sa Cegerom, neko... Imam neke ljude koji kaže, nemoj kesu da mi direš, stavi mi ovako. To je tako. Trebamo da očuvamo i da sačuvamo našu životnu sredinu i našu okolinu, pre svega nošenjem Cegera i da što manje koristimo plastičnu ambalažu. Vidimo kod vas su drvene gajbice pre svega i to je ono što vi čuvate tradiciju, ono što vi uvek pazite o vašim kupcima i vašim... Jeste, da, uvek. Nataša, hvala puno što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi vam želimo srećan rad, naravno, dobru prodaju i lepu proizvodnju na njivi. Hvala. Pijaca na Paliluli, jedna od najposećenijih pijaca u Beogradu. Trenutno smo na nesvakidašnjoj tezgi, prodaju se samo ljute papričice. Koje su to ljute papričice i kakav je ovo proizvod?
To su čili papričice zakišeljene po bakinom receptu, što bih ja rekao. To je, imamo ovaj meksički čili, tajlandski čili, imamo morugu, škorpion, ekstremno ljute paprike, imamo ovako mikseve od 6 vrsta paprika, od ekstremno ljutih do blažih varijanti. Sad, ovaj meksički čili, on je onako za ove što ne jedu preterano ljuto, znači onako umereno, pikantno, pa imamo malo više ljuto, e onda imamo ovaj tajlandski čili, on je onako za baš onako ozbiljnije potrošače. I ova velika tegla koja može, boga mi, da nam traje dosta dugo. Da, može da traje dosta dugo, unutra ima od 100 do 120 papričica, jedna je sasvim dovoljna za ručak, tako da može da traje po nekoliko meseci. Neko ko nije nikada jeo ljuto i ko nije ljubitelj ljute papričice, šta treba da kupi? Za početak ovaj, kako se zove, nije problem. Nije problem, nije zbog problem. Čega nije problem? Pa to je najmanja ljuta papričica koja je ovde na štandu, tako da bi neko ko je početnik trebao da krene sa ovim proizvodom. Pa onda ide manji problem. Onda ide najmanji problem, pa onda ide mali problem. I onda veliki problem za stvarno ovako, e onda isto ovaj miks. Miks problem, to je kad imamo mnogo problema u životu, onda uzmemo miks problem da nam on ublaži te probleme. Da, miks problem i moruga naravno, koja je jedna papričica u teglici, to je bukvalno bila najljuća paprika na svetu do pre 2 godine i sad je dalje ekstremno ljuta, tako da... To imamo samo jedan komad, zbog čega samo jedna? Pa tako je najlakše, mislim ja sam tako, tako je pakujem i ne znam. Kako si došao na ideju da se baviš ovim poslom? Na ideju sam došao od bake, ona je prvo krenula da pakuje male papričice u teglice od kašica i onda sam ja krenuo da kupujem razne teglice onako i drugari su me pitali što ne kreneš da praviš veće količine i da pokreneš biznis jer svima se svidelo kako to izgleda i kako su ljute, lepo, onako ne pretarano, pikantne, umereno i tako je sve počelo. Ideja za ove male teglice došla je odakle? Pa ja sam to krenuo da kupujem te male teglice, naručivao preko interneta razne, kako se koja papričica uklapa u koju teglicu i tako je sve krenulo. Što se tiče jačine paprika, kako se meri jačina paprika? Jačina paprika se meri u skolvilima. Naprimer, ovaj problem koji je najmanji, ovaj najmanja teglica ima oko 20.000 skolvila. Ta koja nije problem u stvari. Da, koja nije problem, ali samim tim mala je papričica, pa onda i nije to, zvuči jako 20.000 skolvila, ali nije to nešto preterano jako. Pa onda ide ovaj malo veći problem, ona ima 40.000, pa onda ide 60, pa 80.000 veliki problem, to je za ove. Ova najljuća, koliko ona ima? Moruga ima 1,5 milion skolvila. Znači, to je baš onako samo za hrabre, ozbiljne i koji znaju o čemu se radi. Za prave muškarce i za hrabre žene. Tako glasi tvoj slogan. Da, tako zvuči za hrabre žene i prave muškarce. Odakle ideja za ime brenda? Ime brenda je od mog nadimka. Sad, nisam pravio probleme, ali sad ih pravim, tako da u suštini od nadimka mogu. Kako ti se sviđa ovde na pijaci na Palilu? Rekla sam da je jedna od najposećenijih pijaca. Kako se tebi sviđa i koliko si dugo ovde na pijaci i kojim danima te možemo naći? Za sada smo ovde neke 3 nedelje. Nije nešto, pošto ja sam iz Kragujevca, ne radim, nisam ovde za štandom, koleginica je tu, nije baš neka posećenost, da li zbog ovog virusa ili šta već, nadamo se da će biti bolje. I mi se nadamo, kada vas možemo naći, kojim danima, od koliko ujutru do koliko popodne? Nisam siguran od koliko radi pijaca, ali svakim radnim danom... Od kad radi pijaca i vi ste ovde? Od kad radi pijaca, mi smo tu. Mislim da je do 3 sata nekih smo ovde. Odlično, za sve ljubitelje koji vole ljuto i sada idu topli dani pa možemo kombinovati ljutu papričicu, više ide zimi do duše. Više ide zimi, ali može uvek da se konzumira, tako da pozivamo sve.
Pozivamo sve ljubitelje da dođu ovde. Sve ljubitelje ljutog da dođu na Palilulsku pijacu i da isprobaju ove probleme. A i oni koji ne vole da dođu ipak da probaju, možda zavole. Da, mogu i kupiti nekom ovako lep poklon i baš lepog je izgleda i može da bude i baš korisno. Tebi hvala što si odvojio vreme za nas i za našu emisiju. Mi ti želimo srećan rad i naravno lepu prodaju. Hvala i vama. Obećamo da ćemo posle pijaca doći ovde u studio i da ćemo napraviti jedan lep, pre svega zdrav doručak. Milijana, šta danas pravimo? Danas spremamo jedan od najčešćih doručaka koji se spremaju na brzaka pre, posle ili pre škole. Ovaj doručak u sebi sadrži jogurt kao mlečni proizvod, pahuljice kao jako važne ugljene hidrate. Uvek biramo integralne pahuljice, zbog čega to uvek kažemo, da ne bismo unosili kroz ishranu samo kaloriju, nego još nešto, odnosno vitamine i minerale. Ovdje imamo ovsene pahuljice i imamo kukuruzne pahuljice. Kukuruzne. Tako je. Naravno da ćemo obogatiti ovo jelo, tako što ćemo dodati sušeno voće, brusnicu i suvu šljivu. Također ćemo dodati mješavinu semenčica, da bismo prosto dobili još neke masne kiseline kroz to jelo i neka dijetna vlakna. Oligomasne kiseline. Oligomasne kiseline. I da dodamo šljive. Da li možemo umjesto šljiva i brusnice staviti nešto što je sveže, pošto imamo dosta svežeg voća? Može da ide sveže voće. Mogu da idu recimo nešto orašasto, lešnici, bademi. To je sve nekog stvar ukusa. Za decu možemo da recimo i da izblendiramo jogurt zajedno sa bananama, pa da napravimo recimo kao neki voćni jogurt koji je obogaćen ovim žitaricama. Također i žitarice stavljamo u taj smuti. Tako je, da. To ćemo pokazati u nekoj drugoj epizodi, a sada trenutno pravimo ovaj divan doručak. Jogurt smo stavili već u posudicu. Tako je. U činicu i sada dodajemo ove kukuruzne pahuljice. Mi smo našli ove, a da li imaju još neke druge? Ja mislim da ovo nisu integralne, nisam provjerila. Zavisi se, to sve na deklaraciji piše. Kupili na pijaci ili kupili u zdravoj hrani ili u prodavnici, uvijek okrene deklaraciju i mora da piše od čega su napravljene ove kukuruzne pahuljice ili bilo koje druge. Znači, mora da piše da je iskorišteno puno zrno žitarice kako bi se napravile pahuljice. Kao kod ovih ovsenih. Tako je. Kod ovih ovsenih se i vidi da ima ta neka opna. Ovdje se to ne vidi. Kukuruzne pahuljice integralne su brownkaste boje. Znači, onda u sebi sadrže i ta dijetna vlakna. Ovo je više za dečicu, da i malo približimo taj zdrav doručak. Jeste. I, naravno, stavljamo šljivu. Šljiva. Suva šljiva. Suva šljiva. Kod ljudi koji imaju problem sa obstipacijom, znači poboljšava rad crijeva. Zbog toga je jako važno da se jede u tom doručku i sigurno ćemo ubrzati taj naš metabolizam. Koliko je bitno da se ubrza metabolizam? Jako je važno. Kažu što su nam čistije crijeva, to smo mi mlađi i zdraviji. Tako da je jako važno da se u te naše crijevne resice ne zavlače raznorazni toksini, prljavštine, odnosno materije koje svakodnevno pojedemo ili udahnemo, koje prosto nemaju gdje da odu, nemaju kako da se svare, pošto ne postoje enzim za varenje, onda se oni zavlače u te naše crijevne resice i to ćemo da izbacimo samo ako imamo redovnu stolicu i ukoliko unosimo dijetna vlakna. Također, brusnica. Nismo do sada pravili ništa sa brusnicom. Nismo. Ona nam je korisna za šta? Jako je dobro za urinarne puteve, jako je dobro za bubrege, za bešiku i svi ljudi koji generalno imaju problema sa nekim. Ona je dobar, u stvari, diuretik. Izbacuje iz organizma te neke štetne materije, odnosno naše urine. Tako da, ko ima bilo kakvu urinarnu infekciju, svakako treba da uvede čaj od brusnice i brusnicu u svoju ishranu. U roku od 2 minuta može se završiti ovaj fenomenalan doručak. Ukusan, pre svega, ali i sladak. Tako je, i sladak. Tako da svi oni kojima nedostaju slatkiši na nekoj restrikciji su, mogu ponekad ubaciti ovaj slatki doručak, a da pritom nisu uneli ništa štetno u svoj organizam. Naravno, kad birate suvo voće, gledajte da nema dodatka šećera, nego da je samo sušeno. Sutra se vidimo na nekoj drugoj pijaci i uz neki novi smuti ili novi recept za doručak. Prijatno! Ostanite uz Agro TV.